Idemo, ajmo, Ksendar. Može, hvala, dovoljno. Tako. Opa! Pa dobro, ajmo meni. Spremni dalje, kiks je bio. Rao, Davide, kući. Loš od mene, Mare. Do lopte, bate ti to. Tako je. Sredina zatvorena, odlično. Pica gore. Kretanja, zatvaranja i pazite sad, znači samo za razliku od toga ne jurimo ih gore, kod njih čak u 16, ako ne vidimo da su gotovi da i to može, onda ćemo i to da poveri, ali u principu evo gde ćemo da ih jurimo, tu i tamo gde jesu i tu sad ide strogo, napad na loptu, napad na izgubljenu loptu, dogovorimo i odmah uvek spremni na dugu loptu tamo koja će da ide prema uru. A ceo teren? Cela širina, ovo nam je za posle. E sad, vi iskoristite ove granice zeleni, da uvek, kako je lopta kod mene, kod celima, uvek smo tu skoncentrisani, pa onda izlazimo. Ako igru stvarno špicalo, a to? Tako će da igraju jedan od zadnjih vezma. Neće taj da bude, to je veznjak, nije polušpic. Ali je pod kontrolom od Spalete i od njega. Pat je samo ovde bliže malo. Tako. Tako, ajmo iza. Bravo Spale, bravo Roše. I ta brza ide. Samo da je posjećeš. Idemo, evo.